za to sad. Gle, opet mi pa, ajde, men. Promo meč, znači moramo da pobedimo momci sad. To sad izgubiš, sad ću da trolam, boleće me kurac. Da ću sad da radim i... Marko, gledaj sad. Dobro, Lazaren, znači, ne pali se više, ajde. Ovo se pali, brate, ovo se pali. Kad igra s mene svaki... Kad igra s mene svaki game ga kjerom, znači svaki game imam 25 kila, 95% headshot. Po 3 nešto ili damage imam svaki game mora ga kjerom. Ja sam... Baaa! Mare, da znaš kako me je ispikovo čovjek. Ali deo sam, brate, ali čimo ti ispikovo ne. Momci, šta vam kažem? Vidite kakva je situacija. Najebali smo. Ajde bro, kužat. Tata, voli je spray žlopke. Ljudi, mora neki line-up napravimo. Da, aj napravi line-up sa 0 kill i sa 9 damage. Pika tu. Izvini, kog? Izvini, ali cepio sam ovog sa AFP. Ko ćeš kurac tu ispred mene? Mani me u kurac, ajde, ajde. Ajde, jebem ti glupu igricu, mrsku, sve jebem. Be, otišću short, vrati se. Haker, haker, 100%, verujte mi. Vidjeli ovo? I to se ja vrati. Ne mož, ne mož da se dobije. Ne mož, ne mož. Kako dvojim side dvojicu bijem Marku Beak? Da, ubivaš dvojicu, jedan je short, jedan je bio džungla, jedan je bio ona kuća gore, da uđeš u džungla. Ja sam ga tu čekao, nego on izašao s druge strane i mene me čekao. Kao on bata zna tačno gde. On bata tačno zna gde se nam boli ga kurac, da on zna sam sve se kriju iza zidio, me čeka da ga pikam. Ne bi ja računao. Pao. CT. 15 skelta bi imao me, 15 skelta. Jedan džungla AWP. On načarom, daj. Kako je znao, be? Beži plantu. To je to. Bravo. Ja dok utepam čovjeka na mid, ja sam neću zmiriti. Ja ću da ti flashnem sad na mid. Ajde zajedno ću te flashnem. Nemoj zajedno, molim te, pusti me sam dinu na mid. Ajde ti pustim, ja boost, ja boost. Nemoj run boost kad mi... Flashano. On stoji ispred mene, dečko. On stoji ispred mene. Dečko, ja pikam window, on stoji ispred mene. Mogu li da pikam jednom mid sam? Jel mogu? Mogu, ne, ovo, ne nade. A gde ti je bomba? Ako gi utepaš se, ne treba ti bomba. Pravi buku tamo. Short je, tu. Tu jedan. Ulazi, dolazi. Ajde, pa bombu. Gledaj kitchen. Ušao je na sajt. Ao. Jebote spray, Lazar, znači imaš spray kao... Bravo, ja sam A. Marko, gdje ćeš? Ja ću im na mid. Aj, zajedno ću na mid. Jebote, ja ćeš njega na mid. Jedan kill imao. Ne, natko je trovao, trovao je Lazar, iskreno. Ujebe m***. Kroz zid me ubi, brate, ovo je nevjerovatno. Jebem, što li igram igrice? Da igram, samo se nerviram. A rampa. Ne, mi ti dalje. Lili, koje mi napravi? Ne pikaj. Štekaj se. Konektor. Još jedan. Konektor prošao. Konektor. Znači ja sam. Konektor. Stairs. Baci flash, to. Bravo, tu ti još jedan. Možda jesi. Gde je bomba? Bomba. Marko, ko radiš tamo? Idite, braće. Bravo. A nema. Potpuno zavljeno. Ma da. Uzmi taj kalaš, dobro skin ima. Ja ću igram kalaš. Daj ga vamo. Ne. Neće. Već ti ga dajem kad ništa ne radiš na nje. Ne radim, no.
Ali mi se ne sastavljamo. Ne sastavljamo se, niko ne zna se koji šta gleda, koji šta čuva, ništa se ne zna. To. Lazare, zbog tebe smo izgubili, Lazare. Zbog njega nema te, on. Mene. Najbolji si igrač bio. I kude si ti sad 2700 damage? Samo i ne banuju Mihaš. Daj Bože da ne banuju. Dobre, banujte overpass. Banuj, banuj Mihaš, molim te. Banujte svi overpass. Marko, ljudi, palite. Ej, ljudi, dosta tako mi je. A što opet ista mapa? Zato što me boli papir. Ne znam mapu digam, znači uvijek najgore igram novu mapu. 505 gubim. Aj čao, Nikola, završi mi to, doviđenja. Ja idem mid, znači idem sam mid. Molim te, kad ubijem dvojicu, ne izlazi na konektor. Odatle, Bravo. Ne puše, to je to, šedan je tu negdje. City, city flank, pazi. Ajde, sad ako nije city, ja ću ga istati. Ja ću da ga kikujem odmah. Ne mogu ljudi. Bomba, bomba, bomba. Dođi vamo, bomba. Jungle, jungle. Ne ve, city, city, city. Majko. Usta. Jedi gol, ne. Bravo. Vi si ste hvalim neđuski, brat. Ne, Laza opasno radi ove pistolje runde. A be, znaš koliko dobro igram pištolje, ali skinem ili odmah je znao da ću se popnuti na kutiju. Ovaj frenzy debil. Pa da, oni imaju, oni čekaju tu samo od tebe. Kako evo ga lada ti sad popnuti na kutiju. Ej, Marko, koji... Ne! Gle debila, pogledaj, molim te gdje sam bacio ovo. Samo jedno gubi. Znači, to... Close, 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 close. Gore, top mid, top mid. Toliko sam optimistično ušao i utepat samo jednog. Ovaj li na vezanj? Ali bio dobro da ovaj. Dobar, dobro plačno, što vas ubiju. Ali džabe, ja ubijem ovdje neko dobro nešto ne izdigali, ne sada se pojeli. Nema veze, samo pobjede nam trebaju. Salvador Dali, nula damage. Ej, samo killovi, samo ako nemaš killovi ne možeš pobediš. Ne laze, ne je bavaš. Idemo negdje večasa, ljubi sa Alicija, ne nade. Ma koji ćeš mi kurac, tio? Ima ace, ima ace. Čuli smo ga da hoda, ali nema veze. Marko. Čuli smo te, to... Evo, pikao sam ga na midu, u te paga. Ima B. Ima B, ljudi, ima B, ima B. Nema B. Jedan D. Čekaj, ima grenade. Baci još jedan nade, slobodno tamo. Jedan close. Ide levo, ide levo. Ajde me jebem ga usta. Jedan je iza kombiči. Izgoreo si ga jednog. Jedan desno, jedan... Jedan short, jedan... da. Nenade, kako ćemo da izvedemo mi ovo? Smoke mora frediti smoke, brat. Imati jedan drugi smoke. Maki, možda neki smoke da se prvi slobodno. Brate, mora pobedimo, ja 505 gubim, izgubim ljubo. Če pobedimo bi? Na mojega. Ček samo da se aktiviram, stani. Da, da, ček da bokuvaj. Bok mu neste ruku, nije grao dugo. Imaš jedan više damage od mene, Marko, samo jedan. Eto šta on gleda, brate. Teo game on gleda damage. On gleda s mene da se ovo... Da bude bolje od tebe. Da, a što na med igra? Ma nemoj. Može, može, hvala ti ga. Nemoj njemu da daješ ništa. Skinuo sam 81. To nema... To nije režisirao niko, to što taj film nije oči, zašto da ga povoliš s pumperku u glavu mu skineš 81. Bebe, headshotova! A daj bo! Midian, Midian! Bomba, bomba kod... Ovaj kill it, kako bi ga te pao spet nikak. On je konektor bio. Kude mu je pušao? Uzeo sam. Ja, ali još jedan je tu umra. Jedan je bio mid, možete dođe šorte i da osete. Šorte je. Samo na vrat. Ne pika, ne pika, ne pika, ne pika. Ne pika se ovog sad. Bravo. Uzmi kalaš. Zadnja runda. Ovaj dečko sevo je zadnju rundu. Ovo još nisam video. Ne zeba. Da, u moj oči još sam vrstu. Nisam znao te zadnje runde. Nisam znao. Ne, ovo moje oči još nisu vidjela, znaš im, ovo oči moje još nisu vidjela. Nisam znao da sam da je u tej. Lazare, ko izgubim,
Ne, evo si. A gdje si zvao kompjuter? Gigatron. Pa to si ispaltilo ispravno, no si spati. Na to... Ti si mi birao, djok mi. Minus 500. Ja više nijem koliko minus dijem, nije do 552. Čijemo li još jednu? Ajde, ja hoću.